Naslovi dnevnih novina ovog četvrtka izgledaju i zvuče ovako. Građani kažu da je sve i dalje skupo. Što nam ne sniziše cene ulja, mesa i brašna, to nam treba. Građani i dalje delikatese kupuju samo na grame. Kurti beži od popisa stanovništva kako bi sakrio progon Srba. Poruka rukovodstva Srpske, proglasit ćemo nezavisnost ukoliko prođe Šmitov plan i Srbija će dobiti 5G. Ove teme, o ovim temama razgovaramo i komentarišemo u društvu profesora Fakulteta političkih nauka. Moj sagovornik je Slobodan Samardžić. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. U 9 sati u Briselu ponovo susret Vučića i Kurtija. Prvi posle 2. maja. Šta možemo da očekujemo? To je jedan susret koji ima jednu pauzu. A ta pauza je bila iznuđena prosto pojačanim terorom Albanaca prema Srbima na Kosovu. Praktično od marta meseca do danas. Mnogo se što šta dogodilo. Dakle, od tada su Albanci spalili dosta srpskih kuća, dosta letine, pohapsili dosta ljudi, povratnika, ekspropisali srpsku zemlju da bi nastavili da rade svoje policijske stanice severno od Ibra. I sad imamo sastanak. O čemu sastanak? A ukoliko se mi to uzmemo u obzir, profesore, je li to znači da su pregovaračke pozicije Beograda sada bolje? Sve ovo što ste vi naveli, da li je toga svesna i Evropska unija? Toga je svesna Evropska unija, svakako ona ima svoje predstavnike dole i svakodnevno posmatra. Sad činjenica je da je sve vreme ćutala što se toga tiče. Neke simbolične sankcije je zavela, ali to je stvarno nebitno. Dakle, reklo bi se da Srbija ima sada bolju pregovaračku poziciju, ali meni je sama činjenica da je Vučić pristao na razgovor bez garancija nekih unapred, me prosto navodi na sumnju u njegove namere. Da li je to sad kontinuitet ovaj koji imamo već 10-12 godina, kontinuitet predavanja, ili je sada šansa da se stvar negde malo zakoči? Znate, on ima sve karte u rukama da samo od marta do ovamo ukaže na te događaje i da kaže neću da idem na sastanak dok to ne ispravite. Znači, status quo ante mora da bude uspostavljen kada sam potpisao te nesretne sporazume ili sam ih prihvatio, je li tako? Pa i aneks o primeni, od tada se događaju najgore stvari prema Srbima i ja neću da razgovaram. Dakle, mora da povuče aktivan potez jednom jedini put. A šta bi mogao da uradi? Kakvu vrstu garancije? Da ne ode tamo. Evo, to je prvi potez da kaže neću da idem dok Srbi se ne vrate u institucije, dok se Albanci ne napuste. Pa zar nije Srbija, zar nije Beograd odlučio da se povuku iz institucija? Da vam kažem, to je delikatna stvar. Ti Srbi, institucije u kojima su bili Srbi su manje više beznačajne. Znate, to su institucije gde su bili ljudi koji su išli u korak sa tom politikom predavanja. Ali sve jedno, to je simbolički nešto znači. Njih nije naterao samo Beograd da izađu, nego i MUK. Znate, moramo to da imamo u vidu. Ljudi koji su protestovali, to nisu pristalice Srpske liste. To su ljudi koji tamo žive i njima je trebao jedan povod pa da protestuju i tako dalje. Da li imate utisak da se to promenilo? Često se Srbi na severu Kosova od postojanja Srpske liste percipiraju kao poslušnici Srpske liste. Šta se naredi iz Beograda, šta Srpska lista onda to sprovede na terenu, to će onda poslušno uraditi. Da li imate utisak da se upravo od marta, od maja to menja? Pa nema utisak. Znate, Srbi severno od Ibra nikada nisu podržavali Srpsku listu, sem što su glasali za nju. Glasanje je bilo proizvod nasilja koje je na njima sprovođeno iz Beograda. Znači, ako hoćete da imate platu u javnim službama, ako hoćete da živite neki život minimalan kakav sada živite, onda morate glasati. To nije dobrovoljno glasanje. Mi ne možemo reći da Srbi podržavaju Srpsku listu. Oni podržavaju nju, sticajem okolnosti da bi preživjeli. Znate, prema tome, tamo je situacija od uvek bila takva, posljednjih 10 godina, da se vlast iz Beograda trpi. Znate, i nemate protesta protiv toga, jer oni imaju jačeg protivnika, to su Albanci, jel, na terenu. Dakle, ne samo Kurtijeva vlast, nego i njihove komšije koji ih maltretiraju i tako dalje. Tu prosto postoji jedan jak razlog za nezadovoljstvo veći nego što je kontakt Srba sa Beogradom i ovakav kakav je. Da, ovo upravo o čemu govorite imamo i jedan primjer pa ćemo ga poslušati. Naime, Mitrovčanka Bojana Miletić sa nekadašnje pozicije knjigovođe u javno-komunalnom preduzeću Standard postavljena je za čistačicu javnih površina u Kosovskoj Mitrovici. U svom svedočenju za portal Kosev ona kaže da je reč o osveti direktora preduzeća Gorana Rakića zbog odbijenja da učestvuje u stranačkim aktivnostima Srpske napredne stranke i Srpske liste. Tvrdi da joj je nadređeni predsjednik Srpske liste navodno uputio neposrednu pretnju po bezbednosti za nju i njenu porodicu, podnela i tužbu zbog mobinga i revanšizma.
Moje zanimanje je trenutno radno mesto čistač prometnih i javnih površina u Kosovskoj Mitrovici. Javno-komunalnog preduzeća. Standard. Direktor tog preduzeća je... Goran Rakić. On je... Visoki funkcioner Srpske liste. Moje poslednje rešenje je usledilo 20 dana nakon skupa u Beogradu, mitinga Nade nazvanog. Odbila sam da idem 26. maja. Kad se ovakve stvari dešavaju, koja je alternativa, u kom pravcu Srbi sa Kosova mogu da razmišljaju? Da li, ukoliko trpe Kurtijev teror, da li je onda izlaz da se možda isele u centralni deo Srbije, da li da ostanu tu? Da, pa moram samo komentar da dam. Znate, ovo je stvar koja se događa i ide na neki način u prilog onome što sam govorio o relaciji Srpske liste prema Srbima, građanima na Kosovu i Metohiji. Ali pa se to je kap u vodi u odnosu na teror koji oni imaju od Albanaca. I to je primarna stvar. Prosto ne treba to nikad zaboraviti i staviti ovako u prvi plan neku stvar koja je vrlo teška, razume se, i neprihvatljiva, ali da ne baca sad neko pogrešno svetlo na kontekst u kome oni žive. A što se tiče vašeg pitanja, pa se to je stanovništvo koje je zaista u apartheidu danas i ono nema izlaz. Ono nema izlaz ni ovaj koji ste pomenuli kao eventualnost, dakle da se isele, gde da se isele. A zašto to ne bi bio izlaz? Pa prvo, zašto neki deo, drugi deo Srbije im ne bi bio utočište? Vidite, ako govorimo o utočištu i izbeglištvu, onda smo položili koplje u trnje. Znate, uopšte sama tema je neprihvatljiva. Ja znam da vi govorite o realnosti, ali neke stvari se moraju drugačije postaviti. Znate, da li je to, pitam vas, zato što se čini da je to namera Prištine, da je namera Prištine da ove ljude dovede do tačke izdržljivosti? To je namera Prištine od 99. godine. Nemojmo da sad... Je li pojačana Kurtijevim režimom? Pa pojačana je, ali to je sad pitanje kvantiteta i pritiska intenzivnije nego ranije, ali to traje već 30 godina, 20 i 2-3 godine, 4, znate. Tu imamo jedan problem, znate, pogrešne politike, po mom dubokom ubeđenju. Dakle, neću da govorimo sa strategije Albanaca, ona je poznata. To je strategija za posedanje zemlje, dakle, već 150 godina. I ona se ne menja do dana današnjeg. Prosto širenje u prostoru. Ovde je problem, dakle, posrednik, onaj koji je dobio po rezoluciji Jedinih nacija mandat da kontroliše taj teren i da ga, tako da kažem, privodi nekim mirnim situacijama. Otkako se povukao UNMIK, a došao EULEX, stvar se pogoršala. Znate, prema tome, tema je Brisel. Tema je kako to dopuštate. Kako dopuštate u jednom delu Evrope da postoji situacija apartheida. To je tema za njih. Mi moramo stalno o tome da govorimo, zaboravljamo. Da oni ne vrše svoj mandat tamo, nego čak prećutno podstrekavaju to što se događa. I treći akter je Beograd. Beograd u ovom trenutku i već 10 godine njima, beogradskoj vlasti i režimu je važno da politiku Kosova vodi tako da ima zaštitu Brisela u pogledu njihove vlasti ovde. Tu postoji jedna simbioza već 10-12 godina koju gledamo. Vučić predaje komad po komad, ne može odmah, razume se, jer postoji neraspoloženje u Srbiji. A s druge strane, oni nemaju nikakav problem sa načinom kako on upravlja ovom zemljom. Znate, ne mislim ja da je važna intervencija njihova. Ali normalno u svetu, kada negde postoji diktatura, da postoje reakcije. Tim pre što Brisel ima nekakve ovde akcije u pogledu tog pristupanja Evropskoj uniji i tako dalje. Sve je protivrečno, znate. E sad, u tom kolopletu koji sam opisao nalazi se sudbina tih ljudi, znate, koji su tamo. Oni žive najgori život danas u svetu. Teško je naći primer kolektivne grupe, znate. Imate raznih primera, jer bede i nepravde svugde u svetu. Ali ovde je nešto što podsjeća na položaj crnog stanovništva u Južnoafričkoj uniji, to se zvalo apartheid. Dakle, oni su bili potpuno skrajnuti iz javnog života i izloženi neprekidnom teroru. Pazite, ni Beograd ni Brisel nema adekvatnu igru u odnosu na to. Beograd to gleda, dakle, sad da se pomaknemo malo od režima, da pogledamo javnomjensku situaciju, ta tema nije bitna. Evo, vidite, primer, 4 meseca se protestuje protiv nasilja u Srbiji, je li tako? Fantastično je, nemoguće, znate, ali ipak realno. Da se tema Kosova ne pomene. Mene stvarno, mislim, fascinira da organizatori tog skupa, koji ipak vode, znate, imaju kontrolu govornika i tako dalje, tu temu drže pod tepihom. Okrenio brni to ipak Srbija. A kako to razumete? Kako da razumemo to? Pa to razumem kao jednu vrstu prećutne veze te proevropske opozicije sa Vučićem. I ta veza je upravo Kosovo
i predavanje Kosova. Ovo je napravio jake poteze tome. A ova druga strana očekuje se to završiti, će se navodno otvoriti put za Evropsku uniju. Evropska unija u svojoj zvaničnoj politici podržava nezavisno Kosovo u zvaničnoj politici. Ona ima pet članica koje ne priznaju Kosovo i ona ne može nikad doći u toj situaciji do konačnog rezultata da formalno prizna Kosovo. Ali njeni potezi, potezi Lajčaka i specijalnog visokog predstavnika za spoljnu politiku Borela, su takvi, znate, oni prosto navijaju za to da se to što pre završi. Znate, da bi se dobio jedan poen navodno uspešan, ali da bi bilo onako kako zapadne zemlje, zapadne Evrope žele, a to je da Srbija de jure formalno prizna Kosovo. I ka tome stvari ide. I to je dakle jedna senka zbog koje mi ne vidimo ovaj teror o kome govorim. To je moja teza. Mi smo suviše opušteni kao narod i kao država i kao građanstvo, ako hoćete, gledajući ili posmatrajući ili držeći, žmureći pred takvom jednom nepravdom i pred takvom jednom stravom svakodnevnog života. Da, to je sada pitanje ko je odgovoran, ko pitanje Kosova predstavlja javnom mnjenju na ovaj način. Tako dakle, kroz ove pregovore u kojima smo mi uvek oštićena strana. I dakle, malo se bavimo ovim pričama koje smo upravo imali prilike da čujemo. Da. Šta radi Priština? Pre nekoliko dana je objavljena vest, Albin Kurti je rekao kako je Grčka blizu priznavanja nezavisnosti Kosova. Čini se da je njihova strategija sada da privoli i te preostale članice Evropske unije. Jel to može da bude njihov put ka tome da dobiju i taj legitimitet? Da. To da će Grčka priznati nezavisno Kosovo, to traje više godina. Znate, ta priča. Na čemu se ona temelji? Najče, pa temelji se na želji Albanaca da tih osim pet zemalja... Osim na želji, jel možemo još nešto da... Pa ne, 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 realno, mislim, učestalo kada ta priča je intenzivnije u javnosti, grčki zvaničnici to demantuju. Eto, recimo, to bi bio neki... Znate, tu postoji jedan drugi problem. Opet je problem Beograd. Kad pogledate tih pet zemalja i Grčku, oni imaju svoje razloge zašto ne podržavaju nezavisnost Kosova. Ali ipak gledaju šta Srbija radi. Zamislite kontekst u kome Srbija korak po korak priznaje Kosovo, a oni ne priznaju i imaju neki problem u Evropskoj uniji u vezi sa time. Njih neprekidno pritiskaju. Jer da bi Unija stala na zelenu granu po svojoj strategiji da prizna nezavisnost Kosova, mora i ovih pet zemalja to da učine. Hoćete da kažete da s ovim potezima gubimo saveznike? Apsolutno. Razmislite samo zašto bi sada jedna Grčka ili Španija ili bilo ko drugi, kad je Vučić prihvatio član u tom posljednjem briselskom sporazumu iz februara meseca, da se Srbija neće mešati ili neće ometati politiku Kosova prema međunarodnim organizacijama, učlanjivati se. Neće se mešati u spoljnu politiku Kosova generalno, znate, i u te evropske poslove i tako dalje. Imate konkretne odredbe toga. Kako oni to čitaju? Znači, šta treba očekivati od Grka i Rumuna i tako dalje ako ih jako pritisnu iz nekog njihovog razloga? Pa vidite, oni će popustiti iz svojih razloga, a popustit će i zato što je zvaničnoj Srbiji to sve jedno. Ona to dokumentom jednim međunarodnim potvrđuje. Kaže, sve je u redu. Mi ćemo s Kosovom razgovarati na ravnoj nozi. Srbija i Kosovo, tako piše. Dve strane, dve države. A nisu dve države. Ima jedna država, jedna ne država. Da bi ne država postala država, mora država da je prizna kao državu. I to je cela igra. A retorika, znate, tog sporazuma je kao da dve države potpisuju ravnopravni dokument. Pa onda neće se mešati u njihove poslove u međunarodnim odnosima, neće smetati put u Evropskoj uniji i tako dalje. Radit će svoje međusobne odnose i normalizaciju na načelima Ujedinjenih nacija, teritorijalnog integriteta, suvereniteta i tako. Sve to piše tamo, znate. Kako to čita Madrid, Bukurešt, Bratislava, ne znam, još Atina i tako dalje. A znači čitaju zbog očuvanja nekih svojih interesa, sobstvenih, u svojim zemljama? Naravno, pazite, jako je važno u međunarodnim odnosima voditi politiku, a ne slediti politiku. Srbija sledi politiku Brisela i Vašingtona. Vašingtona više nego... Vučeva politika 10-12 godine je potpuno pasivna politika. Koliko god da on o tome priča i koliko god da je to tema, vi kad gledate šta radi, a ne šta govori, vidite da on vuče poteze samo reakcijom. Ono, dakle, šta oni kažu, on učini.
A kako bi mogao da je vodi? Uzmite te sastanke, samo tu rečenicu. Kad god ga pozovu, on ide u Brisel na razgovor. Kurti ide i prethodno Tači i Haradine kad hoće. Oni su često odlagali te sastanke. A ona je viko, ovaj je viko naš, mi smo za dijalog i tako dalje. Znate, kad me pitate, a kako bi trebalo? A samo da se pitam, da li upravo zbog te kooperativnosti Vučićeve, da li se poboljšala pregovaračka pozicija Beograda? Ne, uopšte. Pa kako da se poboljša kad ste vi u startu gubitnik i na to pristajete? Prvo, vi imate posrednike dijaloga koji se zalažu za nezavisno Kosovo. Je li tako? Mislim, šta očekujete od njih? Sve je naopako. I to sve ovako nekako prolazi ispod radara, znate, javnom mnjenju. Sve te, pa mi hoćemo normalnu državu. Pa ne možete imati normalnu državu ako prihvatate takvu vrstu pregovora o vitalnim stvarima države. Znate. A kad pitate šta bi... Za vođenje politike, da? Pa se, sad je to teško reći. Znate, prošlo 10-12 godina, mi smo skuvane džabe. Još samo treba veselo dok krekećemo kada se završi stvar. Znate, prosto... Ako posmatrate u tom toku, toliko je poteza napravljeno da je to pitanje gotovo izlišno. Šta bi sad uradio? Sad, znate, kad me pita neko novinar, šta bi ste vi radili? Pa vi mu zamerate, vi kažete on samo sledi politiku, on treba da je vodi. A kada vas pitan kako da je vodi, vi kažete to je uzaludno. E sad, ja nisam završio rečenicu. Vidite, i u ovoj situaciji vi imate mogućnost da stanete sa tom pogubnom politikom. Evo, recimo, ovo je bila prilika. Da se nešto uradi konkretno, aktivno za to Kosovo, za Srbe na Kosovo. Da kaže, neću da idem dok ne popravite situaciju tamo, svi zajedno, ovih 5 meseci, da im podastre spisak stvari koje su učinjene. Da kaže, vi mislite da ja mogu da idem sad da razgovaram sa vama? E, to je za početak promjena politike. Pa onda posle ćemo vidjeti. E, to se nije učinilo, kao što znamo, evo za sat vremena će to da počne. Dakle, sve ide u najboljem redu. Agenda se polako ispunjava. Nekako će valjda i to Kurtija da ubede. Premda on ima toliki vetar u leđa i takvu strategiju koju ostvaruje korak po korak. Zahvaljujući Beogradu, da njemu možete ne pada na pamet da odstupa. I to je nama jedina šansa, nažalost. Zahvaljujući Beogradu ili zahvaljujući podržavanju Amerike i Evropske? A to se podrazumeva, to ne potrebno govoriti. Ali prosto hoću da kažem da on zapravo nema razloga da popusti. Znate, i on vrlo uporno vodi, on vodi sad politiku Velike Albanije, otišao je, dakle, malo još dalje od toga. Pa zašto da ne kad nema nikakve brane? Ako mu Brisel i Vašington ne daju, pa Srbija mora dati branu tome. Mora se protiviti tome. Ne može ići na sastanke sa njima na te brdo Brioni i, ne znam, Berlinski proces, znate, idu ko pelivani po jezerima, lete i spuštaju se na ta jezera i malo tamo provode vreme i vraćaju se. Nema nikakve koristi. A koja bi korist bila ta izolacija diplomatska? Nije to izolacija. Pa isključenost. Ne, pa ste, ovdje ste već rekli nešto što je posljedica atmosfere koja je stvorena. Kod nas je atmosfera straha stvorena od sankcije i izolacije. Zato što je nas zmija jednom ujela, ali tako pa se bojimo i guštera. To su 90. godine. Ako razmislite analitički, uzimajući sve faktore, premda to nije dovoljno da bi se strah odagnao, koji su razlozi za sankciju i izolaciju? Nema ni jedan. Nema ni jedan. Dobro, sankcije i izolacije bi bili najekstremniji scenario, ali da li bi da Srbija, da predsjednik Srbije zauzme taj stav o kome vi govorite, dakle, nema razgovora, nema susreta sa evropskim predstavnicima dok se nešto ne promeni. Posljedice bi bile očigledne. O tome govori Vučić. Šta bi bilo sa ekonomijom? Da li mislite da bi evropske investicije stizale? Da li mislite da bi evropski fondovi dolazili ovdje? Mislite da ne bismo bili na taj finansijski način uslovljeni? Pa ste, retoričke pretnje bi bila užasna. To je njihova politika. To što treba da zavara i zastraši narod, pa da kaže alalmu. Samo retorički. Pa ste, retorički sasvim sigurno. Ali da li bi bila samo to? Ja ne vidim razloga. U jednom trenutku se spekulisalo čak i o ponovnom uvođenju viznog režima za građane Srbije. Pa sad vidite, to su te mere zastrašivanja. A zašto bi uveli vizni režim? Izvinite, zašto bi uveli... Šta je Srbija to učinila? Ukoliko bi okarakterisali da vlast u Beogradu, uslovno rečeno, nije poslušna i ne sarađuje. Ne sarađuje na svojoj propusti. Pa mislim, znate, mora se... Dotle dovesti stvar, znate, sa njima. Ako su nam oni partneri, treba biti otvoreni sa njima. Znate,
ništa ja ne nudim katastrofalno. Nikakvu promenu, neku spoljne politike velike i tako dalje. Ja se samo trudim da ova zemlja ima svoju aktivnu spoljnu politiku i da brani svoje interese, ništa više. To će razumeti svako u Briselu i u Vašingtonu. To je moja pretpostavka. Prema tome, ne treba se bojati toliko, treba raditi. E pa vidjet ćemo šta će doneti današnji susret. Evo, kroz nekih sati i 20 minuta počinje susret u Beogradu. Hvala vam mnogo, profesor, što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Profesor Slobodan Samardžić sa Fakulteta političkih nauka bio moj sagovornik.